Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je šta je Bog hteo da uradi u ovome svetu. Mi smo svedoci danas šta se u svetu sve dešava od silnih ratova za koje niko od nas svojom slobodnom voljom nije dao pristanak. Niko od nas nije dao pristanak da postoji ovoliko siromaštvo, ovoliko gladnih, ovoliko zagađenja i monstruoznih dešavanja skoro u svim sferama života. Trgovina ljudima i mnogo toga što je vezano u vezi toga što zaista vređa nas kao čovečanska, božanska bića na zemlji, da li je to uopšte moguće da se to dešava u našoj okolini, a dešava se, dakle, ko je osmislio da ovaj svet bude danas ovakav kakav jeste, zbog čega je to tako? Tako je zbog toga što imamo slobodu volje. I ako mi svoju slobodu volje delegiramo i damo drugima da upravljaju mesto nas, onda imamo ovakvu situaciju kako imamo u celom svetu. Dakle, sloboda volje je ono što se ne delegira. Sloboda volje je ono što treba svako od nas da zadrži, a to je da samostalno stvara najlepši mogući svet u sebi, oko sebe i najdalje što može da zamisli. A to je celo fizičko telo jedinoga Boga, mi smo ćelije u telu Boga. Dakle, hajdete da mi vidimo šta je to Bog hteo da uradi u ovom svetu i šta On u stvari radi danas, kada postoji toliko bolesti, toliko zla, toliko muke. Šta je to što je Bog hteo i što sada hoće? Ovo je jako važno da svi razumemo, jer kada ovo razumete, onda će vam biti veoma lako da zatražite od Boga i znanja, bogatstvo znanja, bogatstvo ljubavi, bogatstvo čiste prirode i sva ostala bogatstva koja vam padaju na pamet. Kao što znate, novac nam je nametnut, novac je robovlasništvo, poreski sistem i sve u vezi sa tim. I mi sada kada gledamo svet oko nas, vidimo kako se ljudi prodaju za novac. I to ovi od najviših funkcija do najnižih. Da nema novca, kako bi bilo? Verovatno bi svet izgledao mnogo drugačije. A kako je novac nastao? Pa nastao je opet od misli nekih. Nekih koji su smislili da porobljavaju ovaj svet, da žive kao paraziti, da sami nemaju ništa stvaralačko u sebi, već samo razrušilačko, a da svi drugi stvaraoci rade za takve parazite. I jednog momenta, ko zna kada je to bilo, jedan po jedan je čovjek pristao na to, na kraju se to pretočilo u kolektivnu svest, pa su nas ubedili, država nas ubedi da mi ne možemo da živimo bez političara, bez novca i tako dalje, a to je najveća moguća iluzija koja postoji. Dakle, mi ćemo se sad pozabaviti ovom temom šta je Bog hteo da uradi u ovom svetu i šta je to u stvari delegirao na nas. Šta je naše da mi uradimo? Pošto je ova tema laka i svako može da razume, ja bih vas molila da uzmete učešće u ovome, znači sad objasniću tehnologije pa ćemo raditi zajedno. Uzmite učešće u tome i naredni klip će biti vezan sa ovim, pa i njega oslušajte, jer imat ćete vrlo lak put rešavanja svojih zadataka. Što dublje idemo u učenje doktora Grabovoja, svi sazrevamo sve brže i brže i sve brže i brže dolazimo do rezultata. Što se tiče rezultata u svom ličnom životu, to ćete brzo postići. To 100 puta sam ponovila, to nije problem. Vi možete sve sfere u svom životu da rešite u relativno kratkom periodu, ne treba vam za to ni decenija, ni dve, ni tri, nego mnogo, mnogo kraće. Ali naravno, ako upravljate i odvojite vreme da stičete znanja Boga. Knjige postoje, klipovi postoje, znači potrebno je samo da praksate. Postoji seminar i konkretne obuke, a vi naravno, prilagodite se onome što vama prija, što vama godi i naravno svom novčaniku. Bitno je da znate da ova učenja nisu uskraćena nikome i ne može niko sad reći ja nemam novac pa ne mogu da idem na seminare. Znači,
Svima je dato ovo znanje. Ovdje imate preko 1000 klipova. Ovo je ogroman rad uložen u ovaj YouTube kanal. Molim vas, to koristite i podelite drugima. Da se i drugi izbave iz nevolje i da svi krenemo da živimo srećne živote, drugačije živote. Da menjamo kolektivnu svest. Kolektivna svest se neće drugačije promeniti, nego samo počevši od jednog, drugog, trećeg, petog pojedinca. Naravno, da bi najbolje bilo da mi imamo svoju TV stanicu, pa da onda tu pričamo, pa da dajemo rezultate, ali mi to još uvek nemamo. Imaćemo, jednog dana ćemo imati, kada se budu pojavili oni iz medija koji žele da žive večno, koji žele da šire učenje, koji znaju kako se radi u medijima, i to će se desiti. Ali za to treba upravljati. Znači da se takvi mediji pojave i da mi možemo svaki dan da slušamo o znanjima Boga. I da slušamo predivne rezultate. I da se radujemo. Jer vi kad unosite radost i usvojite tuđe rezultate, sve ide daleko, daleko brže. Jer radost je kategorija koja je van vremena. A ono što je van vremena, to je bezgranično. Ono što je bezgranično, to je već sve večno normirano. I da vam nešto kažem sad o ovoj obuci Ključ zdravlja. Imate tu ukupno 8 seminara, naravno, ukoliko želite da idete na seminare, ovdje imate 7 snimljenih seminara i jedan uživo ide. Taj seminar uživo, tu ćete dobiti tehnologije za samoisceljivanje i duboke zakone svemira, postavljati pitanje i dobijati odmah odgovore. Obuka kreće 1.11.2022. godine. Odlaganja neće biti, da znate, kao što je bilo u prethodnim slučajevima, zato se prijavite odmah ako želite, naravno, da rastete brže. Cena je 130 eura, po uplati dobijate odmah prve seminare, a ovaj seminar uživo, znači ide, onda kada se dogovorimo, i tu ćete moći postavljati bukvalno sva pitanja koja vas zanimaju povodom iseljenja vas, vaše porodice. Znači, molim vas, nemojte da pitate za komšije i ostale, neka komšije dođu sami na obuku. Dajte da mi odradimo za nas, za naše porodice, da radimo za makro spasenje. Jer kad radimo za makro spasenje, tu su i komšije i svi drugi kojima mi želimo dobro. Dakle, prijavite se na obuku, možete na +381 607 252 929, pišite na uspeh100%@gmail.com. Postoji opet predlog mnogi da radimo za spas celog sveta, prekid ratovanja, a ja bih rekla i za prekid trgovine ljudima i organima. Ja ću postaviti jedan klip ovde na ovom YouTube kanalu, treba naravno da ga spremim, ali sad vas svaki dan obaveštavam o tome da bi se uključio što veći broj ljudi u upravljanje od 22 do 23 sata za normalizaciju odnosa na celom svetu, to će biti primarni cilj. A vi odvojite za ovo upravljanje onoliko vremena koliko vi možete. Samo neka to bude iz ljubavi prema Bogu, prema sebi i svemu što je Bog stvorio. Za one koji su sa nama tek sada u početku i te kuće, podsjetit ćemo se. Postoje tri nivoa, informacija, energetski i materijalni. Informacioni nivo, sa tog nivoa radi Bog i mi se tome učimo i Bog uvek ima 100% rezultata. A materijalni nivo je onaj gde je već neko nešto uradio sa informacionog nivoa, a onda mi mislimo da mi nešto kao možemo u materiji da upravljamo. A u stvari radimo u matriksu i radimo u sistemu porobljavanja. Znači, sa materijalnog nivoa ne radimo. Mi uvek radimo sa informacijalnog nivoa, znači stvaramo polje dobrote, radosti i ljubavi za nas i ceo svet. I zašto su nas učili, recimo, samo je bitan čovek, samo je bitno materijalno telo, nema duše, nema duha, pa upravo zato da se ne bi dosetili da radimo sa informacijom, da radimo onako kako radi Bog, da možemo da spasimo sve i sebe i sve postojeće. Jer kako ćete vi upravljati materijom kad je neko drugi već napravio matriks i informaciono polje? Ne možete upravljati, prosto ne možete. Tu ne možete ništa da uradite, jer materija je već posledica. Posledica nečijeg upravljanja. E, pošto mi nećemo da radimo u polju zlikovaca i robovanja i ratovanja i u polju
gde postoji jako puno gladnih na planeti Zemlji bespotrebno. Znači, hajdete da mi upravljamo sa nivoa sa kojeg upravlja Bog. Tome nas uči doktor Grabovoj. A Bog uvek radi za najveće dobro svih i naravno i za svoje lično dobro Bog radi, tako ćemo i mi raditi, isto kao što radi Bog. Makro spasenje svih i skladan večni razvoj svih, a istovremeno da mi živimo u ljubavi, radosti, obilju, sreću i jedinstvu sa celim svetom i sa samim sobom. Mi danas imamo jako puno depresivnih ljudi, imamo podeljenih ličnosti. Oni uopšte ne žive u skladu sa samim sobom, nego su podeljeni na x, y nekih zona koji dalje razdeljuju i kidaju dušu i telo. Što to se ne sme dozvoliti. Vi, recimo, u učenju Grabovoja stičete stalnu radost, a tamo gde je radost, tamo nema straha ni podela. Tu je samo jedinstvo. Jedinstvo svih nas zajedno, jedinstvo sa Bogom. Dakle, ova materija se prezentuje iz autorskog seminara broj 74 učenja o svetu. Grabovoj kaže, mi dok upravljamo treba da vidimo šta je Bog hteo da uradi ovde u svetu. A kad upravljamo, mi uvek upravljamo za beskonačni nivo. To je taj nivo gde je sve normirano. Dakle, šta je Bog hteo da uradi ovde u svetu? Ne konkretno za vas lično, već uopšte u svetu. Šta je Bog hteo da uradi da bi vaš život bio prekrasan i da biste mogli u ovom svetu da izvršavate slobodna stvaralačka dejstva svih mogućih vrsta. Vidite, mi danas imamo naučnike koji su podarili i vozila koja idu na pranu, i vozila čak koja idu na misao, pre toga vozila koja idu na vodu. I mi to ne možemo da dobijemo. Jer oni nemaju slobodu da to iznesu na tržište. To se sve uništava od strane onih koji nas drže u ropstvu. Da radimo za energente, da radimo za novac, da budemo robovi sistema. Dakle, naš život je prekrasan i po normi Boga. Mi treba zaista da damo jedan snažan impuls iz duše, da svi ovi koji su naučnici, koji imaju te napredne naučne patente, da oni služe za dobrobit celog sveta i naravno da se rađaju nova deca koja će doneti sve besplatno ovom svetu, a koja će znati to da iznedre na tržištu. Znači, koji će imati ta znanja, ne samo naučna znanja, već i ova druga znanja. Prvi nivo je da Bog želi to da uradi za sve. Da svima bude život lep, predivan i da izvršavamo slobodno stvaralačka dejstva u bilo kom polju svog života. Ali u ovom sistemu vi činite izbor sobstvenog ponašanja. Znači, vi imate slobodu volje. Da li hoćete da pratite plan Boga ili ćete da pratite plan korporacija, pa recimo da radite u ratnoj industriji, a ta ratna industrija, vi znate šta proizvodi, bombe, rakete i ostala čuda. I onda se mi čudimo što je u Bosni bio rat, što je bio rat uopšte na ovim područjima, pa zato što je najveća skoro vojna industrija sveta bila baš u tim područjima i cela bivša Jugoslavija je bila ratna industrija. I tu su mnogi zarađivali divne plate, zaradili kuće, zaradili dobra auta i tako dalje. A onda jedan dan se taj bumerang vratio nazad, jer ono što si proizveo za ceo svet, a proizveo si ratna sredstva, to se onda vraća onome ko je to proizveo. Znači, nemojmo ništa da se čudimo. Zašto se danas dešava ovo što se dešava? Ne opravdavam ništa od toga. Tuga u mom srcu je ogromna za bilo koji rat, bilo gde da se desi, bilo ko da nastrada, jer mi smo svi ćelije u telu Boga i tu nema nikakvih podela ni po kakvim osnovama, ni po religijskim, političkim, profesionalnim opredeljenjima i tako dalje. Mi smo ćelije u telu Boga. Dakle, pogledajte, ovaj svet se zaista računa na enti broj sistema i podsistema, ali mi bez obzira u kom sistemu radimo, dejstvujemo, privređujemo, mi trebamo da dejstvujemo po zadacima Boga. Onaj ko radi u ratnoj industriji, on ne dejstvuje po zadacima Boga, nego po zadacima tamnih sila. Znači, trebamo da dejstvujemo kao stvoritelj. I to onako kao što dejstvuje jedini Bog pri razvoju ovoga sveta. Dakle, kako Bog radi? On je odredio svoje zadatke, odredio je da se večno razvija, da večno živi, da svako njegovo dejstvo je stvaralaštvo, svaka misao je stvaralaštvo,
Kod Boga je misao jednako dejstvo. Dakle, mi treba da se naučimo da radimo kao što radi Bog, ali da načinimo izbor sobstvenog ponašanja i dejstvovanja, gde ćemo mi to da delujemo i profesionalno i van profesije. I ja vas molim da o ovome razmislite. Čak i ako radite u korporacijama, recimo berzama, kako kaže Grabovoj, unosite u tokove novca misle o večnom životu, impuls večnog života, dajte u sve tokove novca, da tokovi novca krenu ka ostvarenju večnih tvorevina na zemlji ovde i sada, to je nestanak bolesti, starenja i umiranja. Grabovoj kaže, on uzima na sebe isto takvu misiju, a on treba da međudejstvuje sa svetom onako kao što mu je to Bog pokazao putem stvaranja ovog sveta. To znači, raste drvo, na njemu su jabuke, kruške, plodovi. I onda je jasno da čovek može da ih pojede kada su zreli. Znači, Bog je stvorio takve sisteme upravljanja i vi možete da postignete svoj rezultat kada? Kada nakupite dovoljno upravljanja, dovoljno koncentracije, jer vaša koncentracija to je svetlost. Koncentrovana svetlost je energija, a koncentrovana energija je materija. Zbog toga mi ponavljamo upravljanja mnogo puta do realizacije. Zato što nama svest nije na tako visokom nivou još uvek da je misao jednako dejstvo, odnosno jednako rezultat. Ali ono što ću vam reći, što je jedna lepa vest, to je da vi već kada upravljate nekoliko godina, vama već 90% misli je jednako rezultat. Pomislite, to se već dešava. Što se tiče vašeg ličnog života, o tome pričam. A naravno, kada upravlja nas puno i za ceo svet, onda se dešava i ta jedna fantastična zaštita, da evo, godinama ovde radimo da ne bude rata. I nama treba tome, tom upravljanju trebaju svi da se priključe. Jer ovo je zona koja znamo već kakva je bila kroz vekove unazad i kako su naši preci prolazili. Ne trebamo mi tako da prolazimo niti naša deca kada imamo sada ove sisteme upravljanja koje daje Grabovoj. Znači, vi ćete, kao što možete da uberete zrelu krušku ili zrelu jabuku, tako ćete ubrati zreo plod svog upravljanja, znači rezultat, kada uložite dovoljno vremena, pažnje, znanja u konkretnu veštinu, a to je veština upravljanja, da biste mogli realizovati ono što želite. I sad Grabovoj kaže, predlažem da načinimo sistem samoupravljanja, to jest ukoliko uzmete svoje sobstvene događaje, izrazite ih kao unutrašnju strukturu svog organizma, onda ćete vidjeti da su sistemi samoupravljanja ono što pomoću funkcije organizma dobijete u vidu dejstva. To znači da vam sada predlažem da isceljivanjem načinite upravljanje po strukturi samovaspostavljanja, to znači samo obnove svog organizma. Uzmite sve događaje, uvedite ih u unutrašnju strukturu organizma, uključujući i događaje zdravlje. I nastojte da koncentrišete svoje telo na takav način da se sve pojave sveta nađu unutar vašeg organizma. Grabovoj kaže, počnite da radite, ja ću raditi zajedno sa vama. Nastojte da radite upravljanje brzo, da ne otežavate sa upravljanjem, odvodeći ga na nivo da neki zadaci mogu biti rešeni za godine, 2, 3, 5, 100 godina u budućnosti. Upravljajte tako da možete odmah dobiti rezultat. A on kaže, ja ću upravljati zajedno sa vama. Nastojte više raditi na informaciji. Znači, ovo što sam vam iz početka rekla, znači to je ovaj nivo. Da radite na informaciji, nemojte raditi na energiji, na materiji. Znači, radite na informaciji. Ovo je jako bitno. Ili radite u informacionom polju jedinog Boga, u vašem informacionom polju gde nestaju bolest, starenje i odlasti sa ovog sveta. Naravno i ratovi i sve ovo što ne valja. Najvažnije je da rešavate svoje sobstvene zadatke preko strukture makrospasenja. A šta je struktura makrospasenja? Pa to je celo fizičko telo jedinoga Boga. Sve u fizičkom telu jedinoga Boga treba da bude u skladu, a ne da bude u haosu i u ratu. Ili u raznim ratovima. Moguće da se ratovi vode na drugim planetama, tako nas obaveštavaju. Međutim, ja pravo da vam kažem, to što pojedine bezbednosne službe plasiraju preko duhovnih učenja, pa lažu i muvaju i muljaju narod, ja u to ništa ne verujem. Znači, treba svako svojim jasnoviđenjem da vidi šta se dešava u fizičkom telu jedinoga Boga. Grabovoj kaže, naravno da večni život nije osvojen,
čak ni u našem planetarnom sistemu, a ni u drugim, određen procenat jeste, ali da, znači, svi treba da radimo na širenju i da dajemo impuls za širenje ovog znanja, znanja Boga kroz sve sisteme i kroz sve galaksije i celu vaseljenu. Znači, uvek radimo za makro spasenje i uvek tu rešavamo svoje zadatke, jer mi kad dajemo impuls za makro spasenje, nama ceo svemir pomaže. I sada, hajdete da uradimo zajedno ovu tehnologiju, pošto je Bog hteo da uradi u ovom svetu, da sve bude savršeno, da naš život bude prekrasan, onda ćemo mi to prvo uraditi sa našim zdravljem i naravno sa svim onim što nama ne odgovara u spoljašnjem svetu. Danas je sve toliko zagađeno da evo i oni koji su bili zdravi postaju bolesni, narušava im se jedan po jedan organ, zagađen vazduh, zagađena voda, zagađena zemlja, pa time zagađena i hrana, a mi se hranimo, mi pijemo vodu, onda ne može telo biti savršeno zdravo kao što su nekada imali naši preci. I sada, dakle, uzmite jednostavno sve svoje događaje i najpre ćemo uzeti događaje zdravlja. I uvedite tu unutrašnju strukturu svog organizma u svoje telo. Ja to uzmem pa uvedem u svoju dušu. Duša se nalazi u predelu srca. I onda uzmem sve događaje i događaje zdravlja. Tu vidite svoje savršeno zdravo telo. Večno mlado telo. I sad unesite tu i sve pojave sveta. Znači unesite tu. Sve što se sad dešava, i rat Rusije-Ukrajine, i ratovi koji se vode drugde, i eto, to trgovanje decom, trgovanje ljudima, ljudskim organima, preprodaje narkotika, prodaje ratnog naoružanja, manipulacije na berzama, znači zloupotreba svega što postoji. Znači, mi ćemo sad to te pojave sveta, znači sa informacionog nivoa unosimo u naš organizam i odmah normiramo. Kako se vrši normiranje? Tako što, znači, ja kažem, ja to radim unutar svoje duše, tako mi je najlakše. Možete raditi unutar svog abdomena, trbuha, unutar svoje glave. Radite kako god hoćete, samo neka bude unutar vašeg tela. Jer onda tu ne trpite pritisak kolektivne svesti tako veliki i možete brzo sve normirati. I onda gledajte kako sve ovo što smo nabrojali nestaje, vi ste to osvetlili belo-srebrnom svetlošću, neka će vam se pojaviti i zlatna svetlost. Znači, kad se pojavi zlatna svetlost, to je direktno učešće Boga, direktno On upravlja sa vama. Naravno, na stvaranju novog sveta. I osvetljavajte sve. Znači, osvetljavajte kako vi postajete zdravi, vaš rod, i prošli i budući. Svo stanovništvo na zemlji, svo stanovništvo u našem planetarnom sistemu, našoj galaksiji, u celom fizičkom telu jedinoga Boga. Sve pojave sveta koje vam dođu na um, možda će vam doći na um kao što meni često dolazi, kako muče delfine, kako ih navlače, znate, u one neke uvale, ubijaju ih i tako dalje, životinje traže pomoć. Znači, jednostavno dajete impuls i vidite da one ne prilaze tim uvalama ako pričamo o delfinima i o nekim drugim divnim stvorenjima. Meni su sva stvorenja divna. Naravno, ono što je Bog stvorio. I jednostavno vidim kako su srećni, radosni i udaljavaju se od tih uvala i od predela njihove moguće smrti. Znači, i njima dajem impuls za večni život. Dakle, ono što vam se pojavi u svesti, radite s tim. Možda će vam neka životinska ili biljna vrsta zatražiti pomoć. Obavezno se tome odazovite i samo postavite ogromnu svetlost u njih i oko njih i to je normiranje. Dakle, sad sve ćemo ovo raditi unutar našeg tela, sve što hoćete da normirate, ali dajte prvo zdravlje. Hoćemo da isključimo bolesti, starenje i odlaske sa ovog sveta. I sad ćemo svi zajedno ovo da radimo 5 minuta iz stanja najveće ljubavi i dobrote za nas i za ceo svet, za naša pokolenja i bukvalno sve postojeće. Mi smo pomoćnici Boga na zemlji. Kada radimo iz stanja radosti, onda je
to kanonski oblik stvaranja, najbrži oblik stvaranja. Upravljamo sada 5 minuta, pa vas molim kada završite upravljanje da napišete ispod četa kako je prošlo ovo upravljanje, ovaj naš zajednički rad, jer uvek kada se radi za makro spasenje, tu ćete videti kao rezultat najveće dobro. E, taj rezultat opišite. Neka i drugi vide da mogu i oni vrlo lako da nauče da upravljaju, zato što mnogo njih čita komentare ispod. Pa bi bilo lepo da se sad svi uključimo. Nemojte samo pisati norma Boga, norma Boga. Opišite svoje upravljanje. Opišite kako je ovo išlo. Koristit će mnogima. Jer mi sad svi zajedno utičemo na to da znanja i iskustva prenosimo na druge, na sve one koji tek dolaze u učenje. Upravljamo sada 5 minuta.
Luka koje su u toku. Imate strukturizaciju svesti 22 seminara, trajanje je 22 meseca. Ova obuka je namenjena svima onima koji žele da strukturiraju svoju svest da bi postizali bilo koji željeni rezultat, počevši od zdravlja, ljubavi, finansija, regulisanja porodičnih i poslovnih odnosa do ekoloških, političkih i makrosituacija koje se tiču cele zemlje. Strukturirana svest znači da imate usklađeno dejstvo celokupne svoje ličnosti, a to znači duše, duha, svesti, tela i kontakta sa Bogom, a to ujedno vama u materiji pokazuje da imate samo pozitivne događaje i život u zdravlju, skladu, ljubavi i miru sa sobom i celim svetom. Prijavite se na ovu obuku na +381 607 252 9 29 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Link je ovde, a imate ga i ispod ovoga klipa. Druga obuka je preporod, to je obuka od 12 meseci. Ovo je odlična obuka jer vi birate šta želite da učite. Znači imate teme na ovome linku dole koje vidite na ovom slajdu. Poslednji red, a imat ćete ispod ovoga klipa, isti taj link. Vi birate temu koju želite da učite. I na to sve, znači možete dobiti na dar i knjige u vrednosti od 500 eura po vašem izboru, ukoliko to želite. Prijavite se na obuku na +381 607 252 9 29 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. I ovo vam je najvrednija obuka, nešto što zaista jeste najvrednije što čovek može sebi u životu da podari, to su znanja Boga. I ovo je obuka za predavače i one koji žele da unaprede svoj život veoma brzo, jer jedino knjige Grabovoja od svih nekih duhovnih knjiga i literature sadrže 100% istinu. Kako ćete to znati? Pa jednostavno ćete znati, jer osjetit ćete u duši ogromnu radost i radost postojanja i to vas neće napuštati. Vi u bilo kojim drugim duhovnim pravcima imate trenutnu radost i ona se gubi. I ne možete tu radost da povratite. Znači, to vam jasno govori o tome da tu nisu istinita znanja na 100%. Nama treba istinita znanja 100%, onda se duša raduje postojano, konstantno, neprekidno. Dakle, ukoliko želite svoj život da poboljšate, da izađete na sasvim jedno polje postojanja, jedinstva sa Bogom i da budete u ogromnoj ljubavi i radosti, ili možda želite baš da budete licencirani predavači, onda je ovo za vas. Znači, ja sa nekih 20-ak prvih ljudi radim lično, možete se priključiti i napredovati, kako bih ja rekla, brzinom munje u istinitim znanjima, a onda sa tim znanjima obradovati sebe, svoj rod, celu zemlju i jedinoga Boga, jer mi onda zaista postajemo svesni pomoćnici Boga na zemlji. Imate ovde link, a takođe ga imate ispod ovog klipa, za one koji ne znaju kako da koncipiraju svoj program posle ove obuke. Ja vam mogu koncipirati programe za prihodovanje, naravno ukoliko vi to želite, jer tu postoji još jedna posebna obuka koju dajem potpuno besplatno, a to je kako da izađete odmah na tržište i da prihodujete, ako želite naravno da promenite profesiju, onda da to bude prihod koji će zadovoljavati vas, vaš život i vašu porodicu, da živite u obilju. Nama je svima Bog namenio da živimo u obilju. Svakom čoveku. Nego što to ljudi ne znaju. I sad mi treba u stvari ova znanja da proširimo na što više njih i da se znanja šire da bismo ovo postigli što Bog hoće. A i mi to hoćemo. Raj na zemlji. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Budite večni, budite srećni.